dragi naši gledalci, dobrodošli. Ovo je 60. emisija Kviza Mozaik, vašeg omiljenog porodičnog kviza. Sa nama su naši polufinalisti. Na crvenoj poziciji ovoga puta je Darko. Darko Dabić, dobrodošli. Bolje vas našao. Hvala. Kako ste danas? Bolje sam. Odmorio sam, pa ću vidjeti šta mogu da uradim danas. Nadao sam se da neće doći, ali došao je da snima i ovu emisiju. Znate čime da se borite? Znanjem, koncentracijom, dobrom, brzinom? Pravio sam neke taktike, ali ne vredi da će biti teško svaka. Pa onda smislite neku drugu. Sve najbolje vam želim. Već ste rekli ko je vaš protivnik. Nebojša Jefević, dobrodošli. Hvala, bolje vas našao. Ste vi dobro? Jesam. Nisam razmišljao o tome da ne dođem, tako da žao mi je, ali i sutra ću, odnosno kada bude naredna emisija. Samo da najavimo, da, desad se ne odustaje. Ne, nema predaje. Imate vi razne taktike i to već provaljuju vaši takmičari, protivnici, ali i oni imaju pravo na taktike, je li tako? Tako je. Ovo je igra i znanja i taktičnosti. Tako je. I nekih logičkih zaključaka, tako da trudimo se da sve to ukomponujemo onome ko bolje to pođe za rukom u prednosti. Ja sam posle prve emisije onako u finoj prednosti, prosto vidjet ćemo kako će biti nakon druge. Znači može kako hoćete, samo da se uklapa u pravilu. Tako je. I to je fair igra. Obojica smo zadovoljni, nasmejani, kao što vidite, apsolutno lepa igra. Odlično. A ja sam Danijela Pantić-Conić i večeras vas vodim kroz mozaik ka pobedi. Možda baš neko od naših večerašnjih takmičara dostigne prvu nagradu. Prva nagrada je 300.000 dinara i putovanje, a druga nagrada u kvizu Mozaik je 100.000 dinara i također nagradno putovanje. A sada, hajmo na igru. A ta igra je nizovi i prvi niz otvara Darko, može? Može. Evo, ovo su brojevi za vas. 270, 204, 149, 105, 72, 50. A, 39. Da. Primenjen sistem da se prvom broju oduzme 66, drugom 55, trećem 44 i tako dalje. Drugi niz za vas. 18, 90, 30, 150, 50. Jeste, zato što se prvi broj množi sa 5, a drugi deli sa 3 i tako redom do broja koji ste vi rekli. Treći niz. 1, 4, 2, 12, 6, 48, 24. Dvesta četrdeset. Odlično. Prvi broj je pomnožen sa 4, drugi se deli sa brojem 2, pa se množi sa 6, pa se deli sa 2, množi sa 8 svaki naredni i tako dalje. Odlično. 11 poena za vas. Može li? Nebojša? Hajde da otvorimo prvi niz za vas i prvi zadatak. Evo ga. 7, 4, 12, 8, 32, 27, 135. 129. To je taj broj koji tražimo. Jeste 129. Prvi broj se umanji za 3, drugi množi sa 3 i tako dalje. Pa onda 4 i dalje. Drugi niz za vas. 18, 24, 19, 26, 22, 30, 27, 36. 34. Bravo. 34. U prvom broju se doda 6, u drugog se oduzme 5 i doda 7, pa tako dalje. Imamo i treći niz za vas. 6, 18, 14, 42, 38, 114. 110. Odlično. Odlično. Evo i rešenja. Prvi broj se dakle množi sa 3, od drugog se oduzme 4 i tako redu. Pogledajmo tabelu jer smo već imali jednu polufinalnu emisiju da bismo znali koliko ukupno poena su osvojili Darko i Nebojša. Dakle, igra nizovi 11-11, izjednačen broj poena, a ukupno 98 poena za Darka i 144 poena za Nebojšu.
sada će Darko i Nebojša govoriti slova dok ne dođemo do broja 12. Može? Ajde. I. I. P. P. S. S. N. N. I. I. K. K. M. M. T. T. A. A. R. R. Č. Č. O. O. Vreme. Isteklo nam je vreme. Devet. Devet. Osam. Osam. Prostački. Prostački. Tako je. Koristan. Koristan. Dvadeset dva, dvadeset. U ovoj igri, u igri Daj mi slovo, hajde da pogledamo i na tabeli koliko ukupno imaju poena naši takmičari. Evo kakvo je stanje. Dakle, ukupno do sada za Darka 120 poena, a za Nebojšu 164. Evo nas kod igre Abakus. Počinje Darko, izvolite. Sad ste vi prvi. Sedamdeset sedam. Odlično. Idemo dalje. Tri. Ne. 45. Da. 45. Otvaramo treći niz za Darka. 44. Nije 44. 45. Ne. 35. Sada otvaramo vaše nizove, odnosno vaše zadatke u igri Abakus. Evo ga prvi. Jest. 46. Drugi zadatak za Nebojšu. Imate li rešenje? 150. Da, tačan broj. Otvorimo i treći zadatak. 112. 112, tako je. Idemo na četvrti. 50. Bravo. Tačan broj, 50. Tu nam je i vreme isteklo. Odlično je bilo. 21 poen za Nebojšu, 3 poena za Darka u igri Abakus. I osvojeno je poene do sada. U ovoj emisiji Darko je osvojio 36 poena, Nebojša 52, a ukupno 123 poena za Darka i 185 poena za Nebojšu. Na redu je igra štafeta. Neka bude reč lager. R. Rad. D. Devet. T.
Tuce. E. Eksponent. T. Tara. A. Argument. T. Tiganje. Nj. Njoke. E. Elipsa. A. At. T. Tigar. R. Rit. T. Tašna. A. Adut. T. Takmac. C. Citat. T. Turbina. A. Abonent. T. Turska. A. Arhimandrit. T. Tajland. D. Dosta. A. Australijanac. C. Cigla. A. Austrijanac. C. Cipela. A. Angola. Trinaest, posle igre štafeta. Osvrnimo se i na tabelu da vidimo ukupan rezultat. 49 za Darka, 65 za Nebojšu u ovoj igri, a iz prethodne dodajemo i poene koji su usvojili u prethodnoj emisiji i ukupno imamo 136 poena za Darka, 198 za Nebojšu. Na redu je igra Magellan. Mi putujemo po svetu, kao što znate, i tražimo tačne odgovore na pitanja, na sedam pitanja koje vam ja postavljam. Darko, koji pravac? Na sever. Pretpostavljam, da, nećemo ništa menjati, jel? Tako je. Hidrocentrala Đerdap, koje godine je počela da radi prva hidrocentrala Đerdap? 1972. Bravo. Eto, kako pogađate, pa pravu centar. Dobro, odlično. Sreća, ništa drugo, ali dobro. Hvala. Odlično, neka je. Rodni grad naše glumice Rade Đuričin je? Isto je sever. Pa ajde, Požarevac. Pa kako sever? Ne. Pa, Temišvar. Ne, Vršac. Nije ni Đerdap severno od Bukurešta, pa metalom. Idemo na treće pitanje. Vinarski deo Vršca sa podrumima i lagumima zove se... To moguće Vršački vinogradi. Ne, već Gudurica. Ne. Još jednom Vršac, sportska dvorana u Vršcu nosi ime... Milenijal. Jeste. E pa dobro, ajde ostanemo onda na tom mestu. Ko je kao trener do titule prvaka države vodio košarkašice Vršca? Možda Darko Ruso. Nije. Možda Marina Maljković. Da. Tačan odgovor je Marina Maljković. Idemo na sledeće pitanje. Ćuprija preko koje prelaze u pesmi Četir konja debela nalazi se u gradu... Zrenjanin možda. Jeste, u Zrenjanin. A Zrenjanin je glavna luka na reci. Koja reka protiče kroz Zrenjanin? Begej. Begej, tako je. Znam da ste sad na teškim mukama. Ne znate kuda nas vodite. Pa, hajde. Na zapad. Na zapad, može. Bukurešt. U kojem veku je izgrađena najstarija ulica Bukurešta, Avenija Pobede? 19. Ne. 20. Ne. Pre toga, u 17. veku. A najpoznatiji kompozitor klasične muzike Rumunije je... Zamfir. Ne. Ne mogu to da znam. Žorž Enesku. Sad smo u Srbiji. To nam je treće pitanje. U Srbiji najskuplji sir pravi se od mleka. Od mleka magarca. Magarica. Da. Četvrto pitanje. Srbija takođe. Globočica je staro ime grada. Kojeg? Vršac. Ne. Danas? Ruma. Ne, danas Leskovca. E, dobro, u Leskovcu smo. Nedaleko od Leskovca protiče Južna Morava, a kroz grad protiče jedna druga reka. Trebalo bi da je Jablanica.
Ne. Ako nije Jablanica, onda ne znam ni ja. Onda je Veternica. Veternica. Šesto pitanje je Pećka Patrijaršija. U kojem veku je nastala Pećka Patrijaršija? Kada je podignuta? Bude 13. vek. 13. vek nije? 14. Jeste, u 14. veku. A koji turski paša je obnovio Pećku Patrijaršiju u 16. veku? Dva veka kasnije. Kemal Paša. Ne. Možda Mehmet Paša Sokolović. Jeste. Mehmet Paša Sokolović. Igru Magellan, naši takmičari, završili su rezultatom 8-24, 8 poena za Nebojšu, 24 za Darka. Ukupno 73-73 u ovoj igri, u ovoj emisiji, dakle evo izjednačenja. Ali kada dodamo i poene iz prethodne emisije, onda imamo ovaj rezultat. 160 za Darka i 206 poena za Nebojšu. E, sada idemo malo na filmsku umetnost u igri Do vrha. Darko, mi vam dajemo imena filmova, a vi nama imena njihovih režisera. Rim, otvoreni grad. Scorsese. Ne, Rossellini, Roberto Rossellini. Rim, otvoreni grad. Rossellini. Rossellini, tako je. Gilles i Jim. Dalje. François Truffaut. Rim, otvoreni grad. Rossellini. Tako je, Gilles i Jim. Truffaut. Truffaut, jeste. Francuska veza. Ajmo ponovno na početak. William Friedkin, idemo na početak. Rim, otvoreni grad. Rossellini. Tako je, Gilles i Jim. Truffaut. Truffaut, jeste. Francuska veza. Kako rekao ste? Friedkin. William. Da, William Friedkin, idemo na početak. Rim, otvoreni grad. Rossellini. Da. Gilles i Jim. Truffaut. Tako je, francuska veza. Friedkin. Jeste. Kraljevci bicikala. Bertolucci. Ne, De Sica. Rim, otvoreni grad. Rossellini. Jeste. Gilles i Jim. Truffaut. Tako je, francuska veza. Friedkin. Ah. Darko, 4 poena za vas. Nebojša, sada ćete mi reći ko su autori ovih knjiga. Može. Veliki rat. Aleksandar Gatelica. Jeste. Vreme čuda. Pekić. Tako je. Ruski hrt. Pavić. Da. Hobo. Čirić. Odlično. Islednik. Velikić. Bravo. Kuća sećanja i zaborava. Filip David. Odlično. Mamac. Albahari. Bravo. Taj. Gocić. Gocić, tako je. Goran Gocić. Čizmaši. Da. Peščanik. Kiš. Da. Orkestar na pedala. Nestan. Radovan Beli Marković. Idemo na početak. Veliki rat. Aleksandar Gatelica. Tako je. Vreme čuda. Borislav Pekić. Jeste. Ruski hrt. Pavić. Da. Hobo. Zoran Čirić. Da. Islednik. Velikić. Da. Kuća sećanja i zaborava. David Filip. Jeste. David Filip. Mamac. Albahari. Albahari David. Da. Taj. Gocić. Da. Čizmaši. Mihajlović. Peščanik. Danilo Kiš. Tako je, orkestar. Dobro, orkestar Radovan na pedala. Belimar. Nismo stigli, da. Ali, dobro je. Imate 20 poena. 24. To su poeni koje su osvojili naši takmičari u igri Do vrha. Ukupno, pogledajmo sada tabelu šta kaže. Kaže ovako, u ovoj emisiji 77 poena otišlo je Darku posle ove igre Do vrha, a 93 Nebojši. Ukupno 164 za Darka, 226 za Nebojšu. Još malo ćemo se igrati. Ta igra koja nam je ostala je kurir. Može, Darko? Može. Evo što tražimo. Koridu ćemo tražiti na adresi Španija Toreador Carmen Bik. Španija. Da. Drugo pitanje, druga poruka za kormilara jedrilice. I nju nalazimo na adresi voda, vetar, jedro, stena. Vetar. Nije. Voda. Ne, već stena. Borbena poruka stiže nam sa adrese Ahil Mars, Herkul, Odisej. Mars. Ne. Herkul. Da.
Herkul. A poruku za stara berberska plemena šaljemo na adresu Sirija, Alžir, Tunis, Maroko. Maroko. Maroko birate, to je dobro, da. Tačna adresa. Poruka za čaj nam dolazi sa adrese Kina, Indija, Ceylon, Engleska. Engleska. Odlično. Poziv za cirkusku predstavu stiže nam sa adrese Klovnovi, majmuni, žongleri ili lavovi? Majmuni. Majmuni, kažete. Da, to je dobro. Evo, slušajte me sad. Španija, Herkul, Engleska, Stena, Maroko, majmuni. Gibraltar. Bravo. Da, to je tačna adresa. Gibraltar. U starom svetu Gibraltar su zvali Herkulovi stubovi. On je pod upravom Engleske, a na teritoriji Španije. Englezi imaju i svoj poseban izraz za Gibraltar. To je stena na afričkom kontinentu. Njemu je najbliži Maroko, a to je inače jedino mesto u Evropi u kojem žive divlji majmuni u prirodi. I drugi deo kurira je za vas. Poruku za Jerusalim, Nebojša, šaljemo na adresu Al-Aqsa, Zid plača, Patrijarh Golgota. Patrijarh. Da. Tačno, imamo poruku za knjaza Nikolu Petrovića. I nju donosi Žil Vern, Laza Kostić, kralj Vitorija Manuele ili kralj Aleksandar. Kralj Aleksandar. Ne. Emanuele možda. Ne, Laza Kostić. Biramo jedno piće. Pivo, rakija, vino, voćni sok. Vino. Vino, jeste vino. Istoriju našeg fudbala tražimo na adresi Moša Marjanović, Rajko Mitić, Mihajlo Andrejević ili Miljan Miljanić. Mihajlo Andrejević. Da. Idemo dalje na sledeće pitanje. Saobraćeni znak tražimo na adresi krug, žuto, trougao, crveno. Krug. Da, krug. Još jedna poruka je ostala. Poruka za Srbiju dolazi nam sa adrese dinastije Karađorđevići, Obrenovići, Zavidovići ili Nemanjići. Nemanjići. Jeste. Da imate konačnu adresu. Patrijarh, Vino, Krug, Mihajlo Andrejević, Laza Kostić i Nemanjići. Trebalo bi da je Vojin Četković. I jest, Vojin Četković. Vojin Četković i njegove najpoznatije uloge od Laze Kostića, Patrijarha Dimitrija u seriji Aleksandra Jugoslavije preko Tajna vinove loze, Kalkanskih krugova, Montevideo, Boktevideo u kome igra ulogu Mihajla Andrejevića, do serije Nemanjići, rađanje dinastije. Završili smo i ovu igru. I pogledajmo konačan rezultat nakon dve emisije. 183 za Darka, 251 poen za Nebojšu u igri Kurir. Nebojša je osvojio 25, Darko 19 poena, a u celoj ovoj emisiji Darko je osvojio 96, a Nebojša 118 poena. E, pre nego što se rastanemo, volio bih da čujem vaše utiske. U igri Magela Nebojša je osvojio 8 poena, možda je to najslabiji deo u celoj igri, a vama je bio Abakus, je li tako, sa 3 poena. Ali u svakom slučaju nije bilo nula ovoga puta. Da, nego ja u ovom polufinalu muku mučim sa igrom do vrha. U prvoj emisiji je bio splet nekih okolnosti, sad neznanje klasično, tako da valjda će se u trećoj nekako izvući na dvocifrenu. Nivelisati sve ono što znamo i da bude i... Generalno, u zbiru ja se tu malo koprcam, Nemanja, bože, Nebojša to lagano završava i tako. Pa, skrenuo me sa kursa, zaista, da sam ostao na severu, verovatno bi Magellan bio bolji, tako da brže, bolje u narednoj emisiji. Odrazila se. Tako je, tako. A generalno nije ovo velika razlika u drugoj emisiji, ali sa onom zalihom iz prve, osetna prednost, tako da verujem da ću uspeti to da očuvam, možda čak i da povećam, ali svakako neću braniti jer napad je najbolja odbrana. Dobro, dobro, ali dobro vam idu koliko vidim raznovrsne oblasti. Jeste, jeste. Pa račun je otprilike tu ono što smo znali i on i ja pre početka emisije da je moja prednost, iskoristio sam je i to je to. Sve najbolje u nastavku. Hvala. I Darku i Nebojši.
A znate onu caku u dramaturgiji latinoameričkih serija? Kad je najinteresantnije, oni prekinu. E, tako ćemo i mi. Sad moramo malo da napravimo pauzu. Ide vikend, završavamo ovu polufinalnu emisiju, a nastavak je od ponedeljka. Dakle, od 18:30 ponovo se družimo sa Darkom i sa Nebojšom. Vaš omiljeni kviz Mozaik, bit ćemo tu i nastavljamo polufinalna takmičenja. Svako dobro i doviđenja.